sve popularnija književnica Božica Veloussi se nedavno izbacila nastavak svog prvog romana Sve je to ljubav. Sa Božicom smo se našli u jednom beogradskom kafiću i porazgovarali na temu ljubavi, budući da nam je ljubav svima preko potrebna. Na pitanje šta je za nju sve to ljubav, Božica nam je sa osmehom na licu prokomentarisala. Ljubav je kompleksna, ljubav je sve oko nas, ljubav je pre svega u nama, ono što mi osjećamo i ono što ispoljavamo u svakom danu i u svakom jutru. Božica piše o ljubavi. Na pitanje da li je ljubav uvek u nama ili je jačina ove emocije posebno izražena tokom novogodišnjih praznika, popularna književnica nam je rekla. Ljubav je uvek u nama, tokom cele godine, ljubav je svakog dana, a naročito sada, za vreme ovih novogodišnjih praznika, svi smo u nekoj euforiji, da kažem ljubavnoj euforiji, kupovina poklona, želimo da iznenadimo svoje najdraže, da iskažemo ljubav u najlepšim danima. Nakon prvog izdanja romana Sve je to ljubav došao je na red i drugi deo. Oba dela su prevedena na ruski, makedonski i grčki jezik. O ovom uspehu Božica komentariše. Mislim da svako od nas ima šansu da postigne svoj uspeh i da ostvari svoje snove. Moramo pre svega da verujemo u sebe i u svoje sposobnosti da možemo da ostvarimo te svoje snove zahvaljujući dobroj volji, hrabrosti i snazi koja nam je potrebna u svakom danu. Božicu smo pitali otkud ideja da oba romana budu sa istom tematikom, da piše o ljubavi budući da se danas retko piše o ovoj emociji. Evo, ja promovišem ljubav na jedan veoma pozitivan način. Samim tim i ova knjiga Sve je to ljubav govori o jednoj ljubavnoj priči, to mogu da podsetim naše čitaoce, između Beograđanke Sofije i Rusa Sergeja, koja se zatim nastavlja u drugom delu knjige, ali samo Sofije. Da. Šta se zapravo i zaista dogodilo, čitaoci mogu pročitati knjigu koju mogu pronaći u svim Delfi knjižarama. Rado čita knjige svojih kolega. Posebno joj se dopada rad Vanje Bulića. Evo sa poslednjeg Beogradskog, 61. Beogradskog međunarodnog sajma ponela sam jako dosta pozitivnih utisaka, takođe i upoznala dosta kako naših domaćih, tako i inostranih književnika koji su ostavili veoma pozitivan utisak na mene. Koga bih izdvojila? Mislim da svako ima neki svoj stil pisanja i svako pronalazi sebe i svoju publiku za čitanje. Mogu samo da kažem ono što sam poslednje pročitala, a to je od gospodina Vanje Bulića knjiga Viza za nebo i s moje strane sve čestitke. Bliži nam se Nova godina. Božica neskromno otkriva da njena knjiga može biti odličan poklon svim našim prijateljima, članovima porodice. Ova knjiga može biti odličan poklon za sve ljude koje volimo, za sve ljude koji su nam dragi, odličan poklon za našu, kažem, jaču polovinu da poklone svom lepšem polu. Na pitanje kako komentariše da danas svi pišu i da vrlo često naši pisci ne pišu romane, već imaju ljude koji za njih to rade, Božica je odgovorila. Eto, vidite, ja ne mislim tako. Ja mislim da konkretno pisanjem, možda konkretno ta spisateljica nije profesionalna u tom smislu, možda nije završila, ne znam, filološki fakultet ili žurnalistiku, novinarstvo, ali možda ima neki talenat. Da, veoma je poznato da u našoj zemlji imamo dosta mladih talenata koji su talentovani za pisanjem ili bilo kojem drugom umetnošću. Pitali smo Božicu da li joj se čini da u poslednje vreme ljubavi manjka u muško-ženskim odnosima. Ljubav postoji među nama, ljubav je u nama, ljubav je uvek oko nas i možda baš ako krenete na neki sastanak da popijete sa nekim kafu, možda to jedno veče preraste u baš pravu ljubav. Mi to nikada ne znamo, ljubav uvek može da nas iznenadi i ljubav uvek pobeđuje. Popularna spisateljica se udala u porodilištu. Da, tako je. Da, do svog osmog meseca trudnoće, da kažem, imala sam savršenu trudnoću, putovali, družili se i tako dalje. Nakon toga, sticajem okolnosti, jer beba je bila postavljena karlično, morala sam ostatak trudnoće da provedem u bolnici. Što je za mene, u ovom momentu, sa ovim svojim sećanjem, jedno veoma pozitivno iskustvo. Upoznala sam toliko divnih ljudi, velike čestitke i pohvale za čitav tim i bolnicu Narodnog fronta. Ali to što ste me već pitali, imali smo zakazano venčanje i s obzirom da sam već bila u bolnici, suprug nije želao da otkaza venčanje, tako da je napravljeno veliko iznenađenje.
Dobili smo salu od Narodnog fronta i direktora Narodnog fronta kako bismo organizovali venčanje i naše slavlje. I za kraj, Božica je svim gledaocima naše nedelje uputila toplu novogodišnju čestitku, jer sve je to ljubav. Da, želim im zdravlja, puno sreće, puno ljubavi, da sve najljepše u novogodišnjim i božićnim praznicima, da veruju u ljubav, da veruju u sebe, jer ljubav je uvek u nama i ljubav je oko nas.